ема, емице, где си? Мац, мац, сада ću разговарам с njom kao da je mačka. He vas dvoje, recite mi da li ste vidjeli emu? Ako ste je vidjeli, pošaljite kod mene. Ne, mama, nismo nikog vidjeli. Jedva držim oči otvorene. Dobro vas dvoje, ali ukoliko je budete vidjeli, pošaljite kod mene. Mora da se kupa, već sam napunila kadu gore. Kladim se da znaš šta se ovdje dešava. Zato se i sakrila, da ne mora da se kupa. Ponekad nije toliko glupa. Pa dobro, ja ću biti gore i čekat ću je tamo. Ukoliko vam budem trebala nešto, bit ću gore. Dobro, i ne moraš da se javljaš na telefon, ja ću. Da, halo, Stefan Ivanović kraj telefona. Ko? Nikad nisam čuo. Ah, Stevane, ti si? Zezo si me? Nije bilo lošo, ovoga puta sam ti poverovao. Šta se desilo? Šta već nakon trećeg časa idemo sutra kući? Super! Super, 2 sata ćemo sutra ranije završiti školu, ali ne bih to trebao svima da kažem. Stefane, ko je malo čas zvao? Pa ne znam, neko mi je rekao da sam osvojio putovanje, a u takve stvari ne vjerujem. Učili ste me da ne vjerujem u tako nešto, zato sam rekao da ne želimo ništa. Šta, pa ovo nije moguće? Stefane slagao mamu. Nisam mogla više da izdržim. U mašini za pranje sudova ima puno šoljica za kafu unutra, baš smrdi. Stefane, ko je zvao? Šta su želili? Da li je tačno da su usvojili putovanje? To ona, ne treba te zanima. Brin se o svojim stvarima. Htjela bih da znam zašto je Stefan maločas slagao mamu. Šta će se desiti ako rani bude završio školu? Šta će onda raditi? Moram da saznam o čemu se radi, ali mislim da ću to sutra saznati. Stop, stani. Tu si končno. Da li si htjela da izbjegneš kupanje? Nećeš mi tako lako teknuti. Jao mama, pa prošli put sam se kupala. Ne mogu li samo za Božić da se kupam? Ovo je preterano. Ema, Božić je samo jednom godišnje i mislim to nije previše ako se kupaš više od jednom godišnje. Jao, kakva je to smena bila danas. Ne volim ove kasne smene. Deco, da li sam nešto propustio? Dolazim upravo iz druge smene. Kasno je, a to znači da već polako morate da budete u krevetu, zar ne? Tata, a mama nam je rekla da možemo to da odgledamo do kraja. Uskoro se završava. Dobro, kada se to završi, onda ugasite TV i idite u krevet. Ana, da li sam to dobro čuo? Slagala si tatu? Mama nam nije rekla da to možemo da gledamo do kraja. Stefane, kako bi bilo da gledaš svoje stvari? Ne treba da ti se tiče što sam rekla tati. Da li ti je to poznato? Dobro, nadam se da ćeš se naspavati. Da li si oprao zube? Da li si uradio domaći? Da, tata, sve sam sredio. Jedva čekam sutrašnji dan. Stefane, kada završavaš školu sutra? Da li posle 5 časa? Sada sam veoma radoznala što će Stefan reći. Zna već šta će odgovoriti. Neće reći istinu. Pa kao i uvek, posle 5 časa. Nema potrebe da pitaš mamu. Kako je samo slagao? Prvo je slagao mamu, a sad je slagao i tatu. Zašto li to radi? Stefane, zar nisi nimalo gladan ovog jutra? Zar ne želiš da doručkuješ? Ne, još nisam gladan. Ovo je jako neobično, jer Stefan može da jede kao 10 člana porodica, a sada ništa neće, to ne liči na njega. A Stefan, onda barem nešto ponesi, mogu ti napravim sendvič. Da, sjajan ideja, sendvič, moram sad u WC. Ne znam zašto, ali imam osjećaj da Stefan nešto smera, nešto krije. Prvo juče lago, da ne završava ranije školu, slago je koje zvao sad ovo, ne verujem. Šta to čujem, mislim da je moje lutke zovu. I sada su počeli po redu da beže sa stola, ali mi ćemo zajedno doručkovati, zar ne Ana? Aha, rekao je da idu u WC, ali ovo mi liči nešto drugo. Savršeno, pa dobro, mama svuda ostavlja svoje stvari. Pa ovo ne može niko da nadmaši, šta li to radi sa mamom tašnom? Mislim da je to dovoljno, ili da uzmem još? Ne, ovo je ipak dovoljno, mogu nekad da joj vratim novac. Ah, to je bila samo lažna uzbuna, lutkama je dobro. Moram da krenem u školu, da ne bih zakasnio. Pa dobro, Stefane, ponesi sa sendvič, izvoli, uzmi svoju kutiju. U redu, stavio sam svoj ranac, vidimo se posle. U redu, daj mi poljubac. Vidimo se posle 5 časa. Da, baš tako. I opet sam ga hvatila. Šta li mu se mota po glavi? Kako može toliko da laže? Moram da saznam. Kladim se da to nije bilo sve. Pratit ću ga celoga dana i saznat ću zašto se tako čudno ponaša. Idemo vratić, ćao. Da li je svako dobio ono što želi? Da li je već zvonilo? Mislim da nije, ili? Ja, dolazi Stefan sa svojim prijateljima. Moram se negdje sakrati, to jako brzo. Bolje skrovište nisam mogla da nađem. Nadam se da su ispraznili kantu za đubre.
Stefane, nisam očekivao da ćeš nas ovoliko počastiti. Hvala ti. Da, Stefane, to je baš lepo od tebe. Nadam se da ću nekada moći da ti se odužim. Možeš slobodno i nekada kod mene da dođeš kući. Mogu ti napraviti kolače. Da, ovo je zaista sjajno. Hvala ti za limonadu. Reci mi, kako si to odjednom došao do novca, inače nikada nemaš pare? Zašto? Dobio sam veći džeparac. Ne znam zašto, možda zato što sam tako fin u posljednje vrijeme. Pa to je super, ukoliko budem i ja dobio veći džeparac i ja ću vas počastiti. Ovo mi više ne treba, imam sada gumene bombone, a to je mnogo bolje. Stefane, ne možeš da bacaš kutiju za hranu? Šta to radiš? Da li si nekada probala ono što si mi mama sprema ujutro? Ne, zato ne znaš kako je grozno. Hajde, idemo sad na čas. U redu, ljudi, vidimo se onda. Na odmoru, čao. Ja mislim se otišli, a Stefan je tek tako bacio svoju kutiju za užinu u kantu za smeće. Ovo nije moguće. Uzeo je mamine pare da bi od toga nešto kupio svojim drugovima i onda je bacio u kutiju. Sačuvat ću to kao dokazni materijal. Moram dalje da pratim Stefana, moram da vidim šta će sada raditi na času. Dobro jutro, deco. Počet ćemo odmah sa matematikom. Nadam se da ste radili domaći. Kakve su to poslastice? Da li je nekom rođendan? Ne, mislim da nikome nije rođendan. Stefan je samo hteo da nas časti danas. Ali zaista časti vas je? Zašto ja ništa nisam dobila? Moram se još više približiti. Moram se za još nekoliko klupa pomeriti. Nadam se da me niko neće vidjeti. O, gospođice Stajić, nisam znao šta biste vi volili da jedete. Nema veze, Stefane, to je bila samo šala. Počet ćemo od domaćeg. Da ste ga uradili? Ja sam se dobro pripremio, sve sam uradio i uradio sam jedan dodatni zadatak. Jo, dodat skofna će mi dati snagu. Jedva čekam da čujem da li je Stefan radio domaći. Mislim da nije. Stefane, šta me tako gledaš? Izvadi domaći, kako stoje stvari? Pa, gospođice Stajić, kako da kažem, moj, zaboravio sam da radim domaći. Nisam znao da imamo domaći. Da li ste sigurni? Aha, a jučer rekao tati da je sve uradio, a ništa nije uradio, samo je ležao, gledao je filmove i igrao je Roblox. Ema, šta ti radiš ovdje? Zar ne bi trebalo da budeš u vrtiću? Mija, nemoj reći Stefanu da sam bila ovdje. Brzo ću nestati. Jao, kako sam ovdje uopšte ušla? Mislim da sam se izgubila. Uopšte nisam ovdje, niko me ne vidi. Niko me ne vidi, idem. Ema je ponekad toliko čudna. Tako, sad još moramo. Sve da poskanjamo i već mogu da spremim ručak. Mislim da deca još neće dođu, ali bolje na vrijeme da spremim ručak. Ja, još uvijek sam toliko ljuta Stefanu. Sve radi kako njemu odgovara. Baci u lepu kutiju za užinu, u kantu za smeće. Toliko sam mu ljuta. Hema, šta ti radiš ovdje? Mislim, baš si rano stigla. I zašto si ušla kroz ova vrata pozadi? Pa, Stefan te sve vrijeme lagao. Izvadila sam njegovu kutiju za užinu iz kantu za smeće. I nije trebao tek posle petog časa da završi danas, već posle trećeg i nije uradio svoj domaći. I ukrao ti je novac i od tog novca je kupovao svojim drugovima neke stvari. Moj, odakle sve to znaš? Da si ga cijeloga dana špionirala? Baš tako, juče je to počelo. Zvao je Stevan, a on je rekao da zove neko iz turističke agencije, a to nije bila istina. I onda ti je ukrao novac, to sam ti već rekla, i nije uradio svoj domaći, nego igrao igrice. Jedno pitanje ima. To nije u redu šta je uradio Stefan i razgovarat ću s njim, ali ako je Stefan bio u školi i ti si bila tamo, ko je onda bio u vrtiću mjesto tebe? Pa ja nisam bila, morala sam to da propustim jer sam imala važnu misiju. Aha, važnu misiju? Vi ste pravi lažovi, lažete. Jema, ti nisi mnogo bolja. Ja o tome nisam uopšte razmišljala. Sad sam i ja nadrljala. Ko drugo me jamu kopa, samo nju upada.